Pre 3 godine, osim sestre Marine, u manastiru su živele još 2 stare monahinje koje su se sećale svojih povrataka na manastirske ruševine. Tokom čitavog života one su obnavljale manastirske zidine kamen po kamen. U podne 18. marta 2004. Albanci su pokušali da prodru manastir. Francuski vojnici koji su ovde bili smešteni radi čuvanja manastira odlučili su da se ne upliću. Umjesto da zaštite manastir zajedno sa monahinjama, odlučili su da dejstvuju jednostavnije. Pokupili su žene i otišli. Njih su odvodili odavde. Ovde su tada bile monaške kelije. Tu su živele sestre. Uplašene žene koje ništa nisu shvatale pokušale su da se suprotstave. Sada kažu da su znale šta će se ovde dogoditi u kritičnih pola sata, ne bi dozvolili da ih odavde odvedu. Ipak Francuzi su ovde doterali vojne transportere i bukvalno počeli da ubacuju monahinje na karoseriju transportera. Tada je jedna sestra, najstarija, sela na zemlju i rekla da neće da se pomeri sa mesta. Oni su je podigli i ubacili u kamion. Samo što sam ušla u sobu sa željom da se odmorim i ugrejem, kad odjednom trči vojnik, stražar, Francuz. Uhvatio me za ruku i počeo da viče: Albanci, Albanci! I nastavio da me vuče. Poveo nas je i dao nam malo vode da popijemo. I kada je počeo da nas odvodi, Albanci su počeli da pucaju preko reke. Uplašila sam se iz sela, a on mi je nabio šlem na glavu. Od straha sam sela na zemlju i bilo me je toliko strah da sam pucnjavu preko reke jedva i čula. Ninoslav je tada, nedelju dana posle pogroma, snimao povratak sestara u Devič na ruševine njihovog manastira. Ovu priču i danas, posle 3 godine, srpski monasi koji žive na ruševinama svojih manastira po čitavom Kosovu pričaju kao legendu. Po brdima se još pucalo. Gledajte, do zuba naoružani američki marinci i žene, a 2 od njih je preko 80. Oni su se ovde vratile sa šatorom da počnu sve iz početka. Istina, najstarije ovo nisu mogle da prežive. Tokom godine one su se upokojile i počivaju ovde na manastirskom groblju. Za njih se krug zatvorio. Tada u martu pred očima im je dogorevalo 60 godina njihovog života. Nakon 2 dana na ruševinama manastira razgovarao sam sa francuskim oficirom koji je uspeo da se vrati ovde. Po njegovim rečima, gomila Albanaca, oko 2000 ljudi, pela se prema manastirskim vratima po ovom planinskom putu, pevajući. Iznenađen onim što je video, šta je ostalo od manastira, rekao je: svi su ovde divljaci. Ja sam ga upitao: a ko svi? On mi je rekao: svi, i ti koji su sve ovo učinili, i monahinje koje nisu želele da se evakuišu. Kakvi su to ljudi koje na silu treba spasavati? Monasi kada dolaze u manastir žele u njemu i da umru. Žele da njihovi grobovi budu uz manastirske zidine. Zar je moguće da se prvo molimo svetinjama, a onda ako se nešto desi da im okrenemo leđa i negde pobegnemo? Prošle su 3 godine, a novac koji je skupila patrijaršija bio je dovoljan samo za to da se obnovi konak i da se pokrije krov crkve. Zvona nema. One su uspele samo delimično da rukama očiste unutrašnjost hrama. Nekim čudom, ostaci freski, koje su oslikane još pre 600 godina, ostali su netaknuti. Kažu da su se donedavno osjećale ovde kao u pećini. U tami oskrnavljenih manastirskih prostorija i dan danas se pronalaze svedočanstva zverske mržnje napadača.
je iživljavanje. Ovo je iživljavanje. Zamislite, oni su se rugali nečemu što je sveto. Svaki čovek treba da ima poštovanje prema božanskom, čak i ako on to smatra pogrešnim. A ako u odnosu na to i nemaju poštovanja, čak i ako su ravnodušni, ne treba to da diraju. Ne uništavamo i ako verujemo drugačije. A ovo je svedočanstvo o tome da ti koji su to učinili u sebi nemaju ništa ljudsko. Nisam bio ovde 2004. godine. Tada se svuda situacija pogoršavala jako brzo. A ovde pretnja nije bila tako osetna. To je bila neka vrsta iznenađenja. Ovde je reč o kretanju nekontrolisane mase. Ljudi su došli, a bilo ih je mnogo više od 3000. I tada je proradio instinkt gomile. Ali mi, na osnovu komunikacije sa lokalnim stanovništvom, mislimo da oni danas nisu spremni početi sve ovo ponovo. Sada među onima koji čuvaju manastir stvarno nema nikoga od učesnika martovske tragedije. Oni ne znaju srpske vojnike, a oni koji su dužni da ih upućuju, teško da će francuskim zaštitnicima ispričati kako se gomila iživljavala oko zapaljenog hrama tog proleća, kako su u ovom istom dvorištu tokom ta 3 dana pred očima preplašenih monahinja tukli manastirskog sveštenika u junu 99. Niko im neće pokazati ni ovu staru fotografiju ispod koje piše albanski vojnik iz SS divizije ubija manastirskog sveštenika, Dević, jesen 41. Podaci koji govore o tome šta se dešavalo na Kosovu i Metohiji početkom prošlog veka nepotpuni su. Za vreme Prvog svjetskog rata Albanci su ubili 22 srpska sveštenika, a za 4 godine fašističke okupacije 24 sveštena lica. Opljačkano je, spaljeno i srušeno 26 crkava i manastira. Treba uložiti napor da se svi Srbi starosedeoci proteraju sa Kosova i upute u koncentracione logore po Albaniji, a Srbe, doseljenike, ubijati. To je bila direktiva premijera nacističke Velike Albanije Mustafe Kroja u junu 1942. Za vreme okupacije poginulo je oko 15.000 Srba, a oko 100.000 je proterano. Ovo je država Albanija, a ovo su njihove pretenzije na formiranje Velike Albanije. To je potpuno jasno. U to ulazi veliki deo Crne Gore, ogromni deo Srbije, ne samo Kosovo i Metohija, već i okolni krajevi, više od pola Makedonije i veliki deo Grčke. To je veoma opasan projekat, a oni koji ga podržavaju u budućnosti će imati veliku odgovornost za duboku destabilizaciju Balkana. Srbi su veoma strašni ljudi. Znači, zato vi ne možete biti zajedno, zato što su Srbi užasni.